Lijep pozdrav svima, Jozo Mogila opet sa vama. Htio sam samo reći za one koji možda nisu jako iskusni što se tiče putovanja na motoru ili koji ne putuju dalje od dućana, da je ovo tu jako dobra stvar. Znači svi mogući bungee kordovi i dodatnu vreću ako imate će vam pomoći u slučaju da kad se pakirate pa vam ostane viška jakna ili nešto da zavežete jednostavno za motor. Znači kod biranja ovih mreža za bungee i tih bungee kordova, jedan faktor je tu stvari strašno važan. Najvažniji je taj omjer koliko možete rastegnuti ovu gumu. Znači ako je guma jako kruta ili jako loša, onda možete rastegnuti vrlo malo, možda 20%. Ako je guma dobra, možete rastegnuti preko 100%. I to vam u stvari ovisi koliko će vam fiksno stajati stvari na motoru. Znači svakako bungee kordove treba uzeti, ali treba ih prije prekontrolirati koliko se mogu rastegnuti. Tako ih možete jako malo rastegnuti, jako su vam smanjene mogućnosti gdje možete vezati bungee kord i jako vam je to loše fiksirano, tako da gledajte da su dobro rastezljive. Ovo je konkretno kupljen u Kromotu, tamo sam vidio da su dosta povoljni i vrlo su kvalitetni, tako da možete se tamo obratiti. Kromoto Kustošija. Što se tiče bungee kordova, dobro je imati neku dodatnu vreću, po mogućnosti nepromočivu. Tako da ako vam ostane nekog materijala ili neke dodatne robe koje morate spremiti, a ne možete jer vam trenutno u kuferima nered, onda samo to omotate, stavite iza sebe i čak što više, ako stavite recimo neku jaknu ili vestu ili tako nešto, može vam dobro služiti kao naslonjač, možete se malo odmoriti tijekom puta. Ljudi rade često pogrešku kad kreću na put, onda sve fino pripreme, obuku jaknu, obuku čizme, obuku debele hlače i onda dođu recimo hipotetski u neku topliju klimu i onda im je ta jakna predebela ili im je vesta iznutra predebela i tako dalje, a torbe su napunili do vrha i onda nemaju kuda s tom vestom ili nemaju kuda sa čizmama i ako se odjednom odluče voziti u tenisicama i tako da uvijek je dobro imati taj neki bungee cord ili neku mrežu koja će vam pomoći da možete višak stvari fiksirati sigurno na motor. To je to bilo. Subscribe-aj, lajkaj. Ispočetka ćemo, kako sam rekao. Subscribe-aj, prati, lajkaj, šeraj i na 2 kotača teraj. Jozo Mogila. Pusa svima.